Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Polako odmiče i ovaj januar, nekako se ovaj prvi mesec u kalendarskoj godini oduži. Vreme nam nešto ne ide na ruku, nije prava zima, ne onakva kakvu negde i zamišljamo. Prestale su one zime sa mnogo snežnih dana, imali smo sneg prošle nedelje, deca su se radovala gotovo samo jedan dan. Danas u Hronici govorimo o svim aktuelnostima, naravno najavljujemo sve ono što je aktuelno za najveću gastroturističku manifestaciju koja nas očekuje već ovog vikenda, Sajam pirotske peglane kobasice 27. i 28. januara. Još jedna zanimljiva priča vezana je za proizvođače pirotske peglane. Između ostalog pričat ćemo i o sezoni respiratornih infekcija. Virusi su različiti, simptomi slični, to su nam potvrdili i lekari koji rade ne samo u Pazarskoj, već i u COVID ambulanti koja je i dalje aktuelna. Ona nije prekidala taj režim rada, to je sada ambulanta za respiratorne infekcije. Doktorka Marina Marić upravo govori za naš program. Ovo nije sve, pričat ćemo i o nekim događajima koji nam tek predstoje, dodela svetosavskih nagrada, sportske teme, nešto interesantno iz obrazovanja, a vezano za one najmlađe, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana. U toku rekonstrukcija i adaptacija sajamskog prostora. U COVID ambulanti u Tijabari dnevno se obavi oko 100 pregleda. Košarkaški klub Pirot veliki favorit u sutrašnjem duelu protiv Morave. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Na početku današnje hronike govorit ćemo o infrastrukturnim radovima, tačnije o toku izgradnje ili kompletnog uređenja sajamskog prostora. U toku je rekonstrukcija i adaptacija sajamskog prostora u Pirotu, a osim grada ovaj značajan infrastrukturni projekat podržavaju finansijski Evropska unija, Ministarstvo turizma i omladine i nemačka organizacija GIS. Sajamski prostor na 1000 kvadratnih metara doprineće kvalitetnijem kulturnom životu Piroćanaca, ali i razvoju turizma. Rekonstrukcija ovog prostora je u toku. Do sada su urađeni projektom predviđeni radovi, a u narednom periodu treba završiti građevinske poslove, elektroprojekat, energetsku sanaciju, grejanje. Mi smo do sada radili i građevinske radove, kao što možete vidjeti od spolja, izolacija je 100% urađena, zamenjena je stolarija, treba da se radi sada malo na grejanju. Međutim, ono što nas čeka jeste i projekat akustike koji je sigurno ovde veoma značajan. Imamo jedan projekat nabavku štandova, dela štandova za ovaj sajamski prostor, takođe konkurisali smo kod Ministarstva kulture za binu za ovaj sajamski prostor, aneks u ovom prostoru se takođe uređuje. Uređenje sajamskog prostora radi se sukcesivno u 5 zasebnih projekata. Prostor će biti višenamenski. Mislim da ćemo i što su ustanova kulture, turističke organizacije i samo grada Pirota postati mnogo funkcionalni. Ovo je centar od objekata od 1000 kvadrata u samom centru grada, opremljen svom infrastrukturom, sa nekoliko parkinga okolo, ali evo, ponavljam za Piroćanac, uopšte nije potreban parking ovde jer svi dolaze hodajući. I malo imam žaljenje zbog toga što, eto, za neki dan je sajam peglane kobasice, posle toga je odmah sajam knjiga, što nismo uspeli da ove godine za ta dva sajma to uredimo. Međutim, siguran sam da ćemo već do juna meseca biti u prilici da svečano otvorimo ovaj objekat, ukoliko sa nabavkom i sa radovima sve bude kako treba i ukoliko nastavimo da nabavljamo stvari koje su nam potrebne, pre svega opremu za ovaj prostor. Planovi za početak iduće godine. Imamo još jednu veliku želju da u ovom velikom prostoru prvih dana novih godina koje budu dolazile, budu namenjene deci, nešto kao ulica otvorenog srca, neki dečiji vašar, i to je još jedna od aktivnosti za koje smatramo da treba da obeleže naš grad.
Pirot postaje sajamski grad, kaže Colić, dodajući da osim ovog sajamskog prostora grad ima i malu scenu, salu pozorišta, a do sredine godine očekuje se i završetak rekonstrukcije sale Doma vojske, a sve u cilju da se ovi prostori stave u službu kulture i promocije turizma. Vrednost radova je oko 60 miliona dinara. Grad Pirot u ovaj značajan infrastrukturni projekat ulaže oko 15 miliona, dok ostali iznos finansiraju Evropska unija preko programa EU Pro Plus, Ministarstvo turizma i omladine i nemačka organizacija GIZ koja finansira nabavku štandova i uređenje poda. Vreme je respiratornih infekcija, virusi su slični, tačnije virusi različiti, a simptomi su slični i svi oni koji imaju neke od simptoma ovakvih infekcija javljaju se isključivo u COVID ambulantu, tačnije tijebarsku ambulantu. Ona od proglašenja epidemije nije menjala režim rada, tačnije sada je to ambulanta za respiratorne infekcije. Tamo se dnevno obavi oko 100 pregleda, slika gužvi varira i sad u sad kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovaraju sa doktorkom Marinom Manić. Trenutno je porast prvih pregleda u COVID ambulanti, pre svega se radi o respiratornim, znači, infekcijama. Uglavnom su to respiratorne virusne infekcije koje idu sa visokom temperaturom preko 38,5, pa su to simptomi slični gripu. Takođe, ono karakteristično je da primećujemo da veći broj naših pacijenata ima intenzivan suvi kašalj, takođe glavobolje, zatim bol u grlu, curenje nosa. Mislim, to su sve respiratorne infekcije koje su karakteristične za ovaj period promenljivog vremena. E sad, ovde smo u COVID ambulanti, koliko je slučajeva COVID-a u odnosu na druge respiratorne infekcije, s obzirom na to da su se simptomi, možemo svi da zaključimo, negde pomešali i da su vrlo slični zapravo? Trenutno mi imamo zastoj u nabavci brzih antigen testova što se tiče COVID-a, tako da i nemamo tačan broj koliko COVID infekcije procentualno ima u ovom trenutku u COVID ambulanti. Uglavnom se radi o lakšoj kliničkoj slici, pa mi te pacijente koji imaju težu kliničku sliku šaljemo u bolnicu i oni imaju tamo brze antigen testove pa se uradi, ali to što mogu da kažem i da se oni vrate sa, znači, brzi antigen test je negativan. I simptomi, kao što ste i rekli, su se pomešali, uglavnom su oboljenja slična gripu, manje COVID infekcija, a više tih virusnih ostalih respiratornih infekcija. Ima li gripa? Ove nedelje počinju, znači, da nam dolaze pacijenti sa temperaturom preko 38,5, sa gušoboljom, curenjem nosa, kijanjem, tako da su to simptomi slični gripu. Trenutna slika je da nema gužve ispred ambulante, ali koliko se ta slika menja iz sata u sat svakog dana? Evo, vi ste ovde tokom ove nedelje radite u COVID ambulanti, pa pretpostavljam da već imate neki utisak o tome. Ponedeljak i petak su naši udarni dani kada je veći broj pacijenata, jer tada imamo i kontrole, tako da slika je promenljiva, pacijenti nekad dođu u naletima pa mora malo da se čekaju, ali u principu za sada nema većeg zastoja, mi pratimo svakodnevnu situaciju što se tiče broja pacijenata, tako da po potrebi i povećat ćemo broj lekara koji radi u ambulanti, ali za sada, kažem, nije nešto alarmantno. Koliko trenutno lekara rade u COVID ambulanti i koliko pregleda uradite dnevno? Pa u pojedinim delovima dana kada je taj veći broj priliva dva lekara, inače radimo po jedan lekar uglavnom, ali sa tendencijom zbog povećanog broja prvih pregleda verovatno će biti uključen još jedan lekar. Dakle, povećan broj prvih pregleda, pomenuli ste malo čas kontrole i šta se dešava sa kontrolom, recimo, ukoliko neko dođe na prvi pregled, ustanovi se da nema COVID, odnosno da je to obična respiratorna infekcija, da li on potom dolazi na kontrolu ovde ili se upućuje u pazarsku ambulantu? Uglavnom, znači, kontrole do 7 dana su ovde u COVID ambulanti, kontrole, znači, prosle duže od 7 dana, u stvari, od prvog dana pojave simptoma, preporučuje se da idu kod svog izabranog lekara, a sva pogoršanja dolaze ovde.
Samo da kažemo koliko je pregleda prosečno dnevno u COVID ambulanti, ostali smo dužni tu informaciju. Pa za sada je oko 100 do 110 pregleda, znači broj se ne povećava unazad 3 nedelje. I rekoh ja na početku razgovora, i tekako nestabilno vreme, karakteristično za zimu, neki vaš savjet generalno za sve nas? Prvo, izbjegavajte gužve. To je prvo i osnovno, jer se tako šire virusne infekcije, a onda povećajte unos vitamina, više limuna, naranđe, voća, povrća, više toplih napitaka, izbjegavajte znači mesta gde je veći broj ljudi, provetravajte često prostoriju gde boravite i izlazite kad je sunčani period, znači šetajte, ali u periodu kad nema magle, dima, nego kad je sunce. 27. i 28. januara predstoji nam sajam Pirotske peglane kobasice, održava se u Halike i otvaraju se vrata sajma već u subotu od 10 sati, a mi svi prethodnih dana smo predstavljali proizvođače koji i ove godine učestvuju na sajmu Pirotske peglane, među njima i Predrag Stanković Mrnjak, višegodišnji dobitnik nagrada i medalja za svoje proizvode nagrađivan širom Srbije i na drugim gastronomskim manifestacijama. Jedan od najiskusnijih i, kako sam kaže, najstarijih proizvođača peglane kobasice, Predrag Stanković Mrnjak, objašnjava zašto je cena peglane kobasice skočila. Jedan od razloga je, kaže, i što je za kilogram peglane potrebno uložiti bar 7 sati, kao i da je skinete i ponovo zakačite, da se suši na promaji bar 40 puta, dok ne dobije pravi oblik i teksturu peglane. Najviše se kupuje za kod profesora, za kod lekara, za kod sudiju, za, eto tako da se završi neki posao. Znači, ljudi će prestati da kupuju, jer stvarno cena od 5.000 po meni velika, međutim, ja više ne mogu da je proizvedem za 5.000. Znači, kad kupim meso, ja plaćam to meso 1.270 dinara po kilogramu. Znači, za jedan kilogram tih peglanih kobasica meni je potrebno 3 kilograma mesa. Znači, pored tog mesa, znači, za jedan kilogram tih peglanih kobasica potrebno je 15 onih ljutih papričica. Ta ljuta papričica je otišla na 15 dinara po komadu. Znači, to je to. Crevo koje punimo ovu peglanu kobasu je goveđe prirodno crevo, goveđi pajtan. Znači, on je prošle godine bio 600, 800, sad je 2800 dinara. A u jednom onom pajtanu možete napuniti 19 do 20 kg sveže peglane kobasice. Ulaganje u poljoprivredu bilo bi značajno s obzirom na manjak sirovina, dode čuveni pirotski kulinarski majstor poznati kao Peka Mrnjak. Treba se vratiti poljoprivredi uz pomoć države. Država treba da napravi taj instrument da znači, dobiju ljudi koji već znaju sa stokom. Zabe da damo mi nekim mladim ljudima koji sede po cijeli dan u kafiću kad oni ne znaju šta je koza, šta je ovca, jel tako? Znači, treba dati onima koji su već imućni, kao što je rekao da car Nikola u Crnoj Gori delio žito. Koliko ima žita kući? Pa 100 kila, daj mi 100. Ti koliko imaš? Nemam ništa, ne daj mu ništa. Ti koliko imaš? 500 kila, daj njemu još 500 kilograma. Znači, treba dati onim ljudima koji su spremni za to. Ja sam imao sreće, par godina sam kupao ove koze od onih koji su hteli da budu kozari, pa dobiju po 100 koza, onda ih hrane sve dok ne padne prvi sneg. Ranije je pravio i peglanu od lososa. Kaže, ne isplati se. I napravim tu kobasicu od lososa. Znači, to je bio čef. Nema problema koliko je skupa, važno da se ja njima revanširam za to. I jedan deo koji je ostao ovde, dao sam da probaju levo, desno, to, drugarima i tako. Inače, ne mogu da prodam. Da mu kažem da ta kobasica košta 150 eura, treba da izgubim prijatelja, je li tako? Ono, neko kad kaže da je pravio kobasicu od magarećeg ili konjskog mesa, to je pravi magarac. Taj, znači, ne zna rad sa mesom. Znači, kod nas je počelo da kao kad odem u manastir u Mihajlovđeri uče da treba da imam decu, a oni nikad nisu videli žensko, a ja imam četvoro. Znači, to je i to. Znači, konjsko i magareće meso mogu da traju 9 dana, 10, ali 13 dana ne mogu da traju. To su dokazale knjige, nauke. Ljudi su na tome doktorirali i treba ispoštovati to. Kafana čiji je vlasnik rezervisana je tokom sajma peglane kobasice. Stanković kaže da gosti iz Bugarske nekoliko meseci unapred rezervišu mesta i uvek se traži stolica više, potkovica više, ali i koja čašica rakije.
Tokom predstojećeg vikenda, u vreme održavanja sajma Pirotske peglane kobasice i Muzej Ponišavlja bit će otvoren za posetioce u subotu i nedelju od 9 do 15 sati, saopštavaju iz ove ustanove. Na ovaj način svim posetiocima Pirota bit će omogućeno da tokom trajanja sajma Pirotske peglane uživaju i u jedinstvenoj kulturnoj baštini ovog područja, navode iz muzeja. Da, sutra posljednji radni dan ove nedelje i ono što će sa sigurnošću obeležiti sutrašnji dan je dodela svetosavskih nagrada prosvetnim radnicima. Predsednik privremenog organa Pirota Vladan Vasić uručit će sutra svetosavske nagrade dobitnicima priznanja u oblasti obrazovanja za prošlu godinu. Komisija za dodelu priznanja tradicionalno nagrađuje prosvetne radnike priznanjem sa zlatnikom, srebrnjakom i diplomama koje za ostvarene rezultate dobijaju timovi i aktivi obrazovnih ustanova od predškolske ustanove do srednjih škola. Svečanost počinje u 12 sati. U narednim minutima govorimo o obrazovanju i najmlađima. Naime, deca se, kao što sami znamo, najviše raduju novogodišnjim i božićnim praznicima. Deda Mraz je, mislim, aktuelan i dalje. A ono što je važno napomenuti je da je danas u vrtiću Lana odigrana predstava koju su za mališane odigrali članovi udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Predstava je deo saradnje sa predškolskom ustanovom. Čika Jelazvaj. Deca iz vrtića Lane gledala su čarobnu knjigu slikarke Zime. Irvasi, patuljci, veštica i drugi likovi u ovoj predstavi oduševili su mališane koji su pratili njihove i dogodovštine Deda Mraza. Onda ga neki zli patuljak sakrio. Jesu ga pronašli na kraju? Da. Oslobodili su Deda Mraza. I sve se završilo kako treba, srećnim krajem, je li tako? Da. Bilo je muzike. Jeste igrali zajedno sa glumcima? Jesmo. Bilo mi je najinteresantnije kad su sednule sa sankama da se voze. Kostimi i priča upotpunili su ovu zimsku pozorišnu bajku. Iz udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima kažu da su komad pripremali nekoliko meseci. Naš cilj je da obogatimo njihovu maštu, naš cilj je da se deca, bez obzira da li postoje ili ne postoje razlike, upoznaju jedni sa drugima i da prihvate jedni druge. To je naš glavni cilj. Sve naše uloge su osmišljene naši kostimi na našim radionicama. Radionice imaju u inkluzivnom centru, ali su one i način saradnje sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj. Saradnja se organizuje u vidu radionica, zatim muzičko-plesnih aktivnosti, likovnih aktivnosti, edukacije vaspitača i obeležavanje nekih dana veoma važnih, tipa dan deteta sa hendikepom, dan deteta sa autizmom. Obostrano šaljemo deci pozitivne poruke i podršku. I to je ogledalo višegodišnje uspešne saradnje, navode iz udruženja i iz predškolske ustanove. Da, i u ovom izdanju Hronike okruga na dlanu neizostavne i sportske teme. Neki klubovi su počeli svoje prvenstvene obaveze, neki se tek pripremaju. Što se tiče fudbalskog kluba Tanasko Rajić, juče je počeo pripreme za prolećni deo prvenstva Zone Istok. Prozivkom igrača koji je obavio trener Aleksandar Mančić, fudbalski klub Tanasko Rajić počeo je pripreme za prolećni deo prvenstva Zone Istok. Topdžije su na polusezoni treće sa 12 bodova manje od jesenjeg prvaka Timoka. Zbog reorganizacije takmičenja i njima je prioritet visok plasman i mesto u novoj zoni. U pauzi je klub napustilo nekoliko igrača, ali su angažovana i adekvatna pojačanja. Prvi deo sezone smo odradili sasvim dobro, pokušat ćemo da nastavimo u istom ritmu, da sačuvamo taj, da kažem, vrh tabele, potom vidjet ćemo, idemo iz kola u kolo, pa kako bude. Što se tiče pojačanja, naravno ima, da kažem, i odlazaka, ali smo, da kažem, nadoknadili to dolascima pojačanja golmana Vojislava Ilića, Tome Aleksića, Marka Popovića, da kažem povratnika u Tanasko Rajić.
tako da smo, da kažem, te gubitke i nagomestili. Da li je tu spisak pojačanja završen ili tražite za još nekim igračima? Pa, naravno, nećemo da žurimo sa pojačanjima, tražit ćemo adekvatne zamene, nećemo sad po svaku cenu, ali naravno, traži se pojačanja. S povratnika Marka Popovića došli su i Tomislav Aleksić iz Senjaka i golman Vojislav Ilić iz Balkanskog. Novi izazov ekipa uvek sa najvišim ambicijama, trudit ćemo se da nastojimo da ispunimo sve naše ciljeve u sezoni, pre svega da se što pre reši pitanje opstanka, jer svi znamo da ispadaju tri ekipe iz Pirotskog okruga, bit će žestoka konkurencija, ali trudit ćemo se, kao što sam rekao, u prvih par kola da rešimo to pitanje, a posle što da nije da pokušamo neki viši plasman, čak ako se ukaže prilika da pokušamo da napadnemo i prvo mesto, ali znamo svi prilike u našem fudbalu, bit će teško, potrudit ćemo se, daćemo sve od sebe. Ja sam tu, vratio sam se posle sigurno 4-5 godina u Pirot, moj grad, tako da ću se trudim da dam sve od sebe i da pomognem momcima da ostvarimo sve ciljeve za ovu polusezonu. Tanas Korajić, klub koji je jako kvalitetan, uvek je u visokom ritmu, uvek se dobro radi, dobro trenira, tako da sam ovde i trudit ću se da pomognem koliko mogu. Dobro poznaješ ove momke, sjajna atmosfera. Naravno, to su sve drugovi iz mlađih kategorija Radničkog, tako da što se toga tiče nema nikakvih problema. Atmosfera je uvek dobra na treningu i to jest sad već vidim da je dobra, bit će još bolja i očekujemo visok plasman na tabeli. Ekipa će u zavisnosti od vremenskih uslova trenirati na terenu sa veštačkom travom i terenu kraj kasarne. Tanas Korajić će do početka prvenstva odigrati 4 ili 5 trening utakmica. Prva je 11. februara protiv Spartaka iz Prčevca. Ostali protivnici biće naknadno određeni. A u 18. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot sutra gostuje u Vladičinom Hanu Fenjerašu ekipi Mora. Posle više nego ubedljive pobjede protiv Radnika iz Surdulice u 18. kolu druge muške lige, košarkaški klub Pirot gostuje sutra u Vladičinom Hanu Fenjerašu ekipi Morave. Domaćin je ubedljivo na poslednjem mestu bez ijedne pobjede u prvenstvu. Rekli bismo lakše gostovanje za izabranike Marka Spasića. Ipak trener košarkaškog kluba Pirot poziva na oprez. Tako, ne bi ja, nijedno gostovanje nije lako, idemo u Vladični Han protiv Morave, sigurno su oni poslednji, sigurno su ih svi ubedljivo pobedili, ali pričat ćemo tek kad ih pobedimo i mi, da je to bilo lakše gostovanje. Znači, mi imamo sad tu utakmicu, Beko kod kuće i Dunav u gostima koje su nam potrebni, preko potrebni bodovi. Bitno je da mi vredno treniramo, da smo vratili formu, da smo mi u formi još od kraja prvog dela, da kažem, izgubili Loznicu nesrećno možda, ali idemo dalje. Znači, bitno je da mi iz treninga u trening rastemo kao tim, vidite da se sve više i više igrača razigrava, što je meni bolje i lakše za vođenje utakmice. Ako naši košarkaši odigraju na svom nivou, verujemo da neizvesnosti neće biti. Utakmica KK Morava, KK Pirot igra su u Vladičinom Hanu sutra od 20 časova. I ovom pričom iz oblasti sporta završavamo današnje druženje u Hronici okruga na dlanu. Naravno, vidimo se ponovo sutra sa novim temama, novim gostima i novim informacijama. Prijatno.